Ta-ta-ta-ta. Ja. Na, Piri, ta-ta. Nemoj da se ljutiš. Pa šta si desilo, dušo? Šta si desala? Ste mi neko napastovo, možda idem da ga napravim na nista. Imam za tebe jednu dobru i jednu lošu vest. Nemoj da se ljutiš. Imam si lošu i dobru. A koja dobra? Pa, airbagovi rade. Šta kaže? Slupala sam kola. Joj, da se ubijem život. Ali rade, rade odlično. Živa sam ostala. Jo, ako je to radosna vest, onda ne znam šta je života. Dobro, ko je ta losa, majke ti? Uzeli su mi vozačku dozvolu. Ne mislim, đubreta, ura. Treba svi da se pobiju kako su ti uzeli tu dozvolu. Majmuni jedni. Zašto nekad povisim ovako, zašto ti uopšte i polagala za vozački ispit? Mislim, za tu dozvolu si polagala. Pa sigurno sam više puta polagala nego ti. Pa ja si mislim, pozdravim, ja sigurno. Ma važno si ti mene ostala živa i zdrava. I da si svi seksualni delovi na mestu, da ti ništa nije pošto. Ovo nema veze. Nego idem ja da zalijem sveće, nas. Pa gde ćeš tom flašom sad? Pa idem zalijem ono sveće dole u ćose. Sve se osusilo ni na Stanilići. Pa tu ti je veštač kod sveće. Ali ja za to nisam sipao vodu u flasku. A ti kao jesi, normalno.